vidi ovog crvendača, jebote. Halo, bre, kombista, hoćeš da se makneš ili ja te mičem? Aki, pretiči ovaj krš, molim. Nemoj, Dule, molim. A pretiči, bre, ajde. A nemoj, čovječe, izginut ćemo. Ja, slobodno pretiči, bre. A majke ti ga nabijem u pičku, ja. Eno, muri, A mogu da mi ga duvaju, bre, ko će mene da zaustavlja, bre? U žurbi smo, Plavac. Poslao me mama po brata, mnogo je glup, ne sme sam da hoda. Isprave, molim. A vidim, niste vezani. A ne smemo mi da se vezujemo, mi smo klaustrofobični. Ja odmah dobijem napade panike, a on posle ne zna sam da se odveže. Onda će vam prijati da izađete iz vozila. Ali čeka nas mama, bre. Nemoj da ga provocira. Provociraš? Opaki. Pa jesmo rekli da prijaviš kad naučiš neku novu reč. Bravo, majstore, vidi ti intelektualca, provociraš. Ajde, šta si ukipio? Imamo parfeme, one. One ekserove? Da, jakne. Dve iste. Dobro da sam rekao smo u Boraziri. Ajmo. Čekaj, imaš utuku? Uvijek imamo. Daj vam. Nemoj, Dule, Daj vamo, ne beri brigu. Tamiš 740, dajte mi proveru za lice. Evo nas, drugari. Šta se tatira? Šta mi to ovdje imamo? Dva mlada lava sa vrućeg beogradskog asfalta, a? Živi brzo i ludo i umri mlad, jel tako? Šta blerete? Ovo je odora srpskog policajca, ako niste znali. A ako niste hapšeni, evo sad možete jednog i da upoznate. Da bi ja rekao da ste vi imali već dodira sa zakonom. Dobro, možda grešim, možda. Ajde, kažete vi meni, što vozite tako brzo, a? Idete iz pljačke. Imate leš u gepeku, droga, retke ptice, umetnine, Aldo Moro. Koliko su išli? 190? 7. 7. Mnogo ste sumljivi. Nemojte tako, izgled zna da prevari. To smo samo moj mlađi burazer, koji izgleda stariji od mene i ja, moja malenkost. Što on tako upadljivo ćuti? Jel on gluvonem? Vidim da nije slijep, pošto ima glup pogled. Jok ide u specijalnu školu, tu u tampon zoni, između Borče 2 i Borče 3, kod tetke privatno. Kažete šta imate unutra? Evo, bracat će. Malo da vežba razgovor sa službenim licem. Nemamo. Imamo parfeme Parfeme? za tetku. Tetku. Imamo više tetaka. Mislim, imamo više parfema. Dečko ima neka šizofrena cepanja, pa ovaj jedan u njemu govori jedno, ovaj drugi drugo. I se kome ja da verujem? A ne, to je sve on, nego se izgleda zbunio pred organima reda. Eto, da nije bilo vas, mi ne bi ni primetili tu deformaciju kod mališana. Hvala vam i čitaju naše familije koja nosi prezime i rod je sa vašim ministrom policije, uzgled da kažem. Ajde, otvori, bre, taj gepek bez priče. Šta si se tu raskenio? Da, imamo i ove kožne jakne. Idemo na selo, a uveče tamo zna da zaladni. Na selu? Da, mi živimo na selu. Odlučili smo da nastavimo tamo gde su naši pradedovi stali, obrađujemo zemlju i tako to. Da čujemo šta kaže kompjuter ovamo. Ova je Duško Krtola, hapšen zbog ubistva Raleta Viskoze, a ovaj glavati ima 10 godina. Ubio čoveka, ali sad su čisti, niko i ne traži. Aj, vadi sve iz džepova. Pa zar mora i to, burazeru, posle svega? Mora. Ajde, dobro. Šta mi ovo? Liči na neki metal? Opa, vidi pištolj. Polako. Imaš ti dozvolu za to? Imam. Evo, u stvari, izgleda da sam ostavio kući. Mislio sam da mi u ovom desnom džepu, ali tu imam samo 1000 eura i 20.000 dinara. A taj novac je li falsifikovan? Ne bi znao reći, stvarno. Evo, uzmite vi, proverite, pošto i onako imam nameru da ga bacim u opticaj, pa će mi ta informacija dobro doći, pošto ne bi volao nekog da prevarim. To najviše mrzim, stvarno. Tako je. Molim vas, nemojte nikakve potvrde da mi dajete.
Te bi mi stigli kad ne bi verovali našoj policiji da će vratiti toliki novac. To je retko lepa misao. Mislim, taj novac ćemo morati ipak da proverimo. Naravno, naravno. Pa ništa, mi bi, pošto braco mora na spavanje, ako vi nemate ništa više, mi bi da krenemo. Malko sporije vozite. Molim vas, država Srbija. Dule, je li ovo bio san? Nije, Aki, ovo ti je Srbija.